Mir, Hans, šta ti? Jebote, pokruta je ovo. Daću koliko ovo ima kilo. Čekaj. Hans boj zmije. Ogromne čoveče. Daću šta je ovo sunca. Jebote. No kako? Ne može se drži. Ovo je prava gradosija. Ja ne znam koliko je ovo teško, ljudi, ali ovo je lepotica prava. I sreća što se kreće, jer od ovakve snage ovdje nema odbrane. Apsolutno ne postoji odbrana. Čekajte da je uhvatim. Gledaj, pikila. I to ni 5 ni 6 nego po meni. Samo morate da budete apsolutno mirni. Evo, vratit ćemo je. Ona je zaista predivna, ali je preteška. Što je najgore, mi ne znamo sad trenutno gde je njena glavnica. Evo se zove bukvalno poplavno sa glavom. Bravo. Lako mi. Tako, duša. Pogledajte ovaj stisak. Od toga